Evo snimka tog vandalskog čina. Danas je 9. avgust i neko je juče ili prekjuče kamenjem gađao i porazbio sve kompletno prozore. Preko, ja mislim, 30 do 50 kamena je upotrebljeno. I uništeno je sve. Stakla su uništena, čak, evo ga ovdje, čak je kamen pao. Evo prozori, isto kamen je tu. Evo vidite koliko veliko kamenje bacano. Dole isto. Evo, oboreno sve. Razbijeno. Stvarno, ovo nema smisla je. Kogoda je uradio, a naći ćemo ga. Sigurno zaslužio je jednu dobru, veliku kaznu i dobre batine zaslužio. Neko se trudi da očuva ovo istorijsko blago, ali nekome to ne odgovara izgleda. Gledajte koliko kamenja. Evo kamenje, čak i cigla. Gore čaše razbijene. Sve uništeno. Evo i ovdje da vidimo i u ovoj prostoriji. Evo. Sve je razbijeno. Kamenje, crepovi. Prozori su uništeni. Sad je stavljen najavom da ne bi kiša ili oluja napravila štetu. Stvarno, nemam reći, gubim volju više za čuvanje ove kuće i za sve. Ovakvu istorijsku znamenitost da neko uništi. Takav su izgleda narod. To je to. Vidjet ćemo. Policija bi trebala da odradi svoje. Nadam se da će da bude uspešno. I da taj neko ko je ovo uradio plati.